Dobro večer svima i dobrodošli u još jedan Mensin online događaj. Danas imam zadovoljstvo da razgovaram sa izuzetno interesantnim sagovornikom, našim članom Konstantinović Bojanom. Dobro večer Bojane i dobro nam došao. Dobro večer svima, zdravo Peđa, pozdrav svim članovima Mensi, onima koji to nisu, koji će verovatno brzo i postati. Jako mi je drago da budem večeras sa vama, da porazgovaramo malo o životu, motivaciji, o životnim putevima, inspiraciji, svemu onome što Peđu i što vas, jel te, može da zanima. Hvala što ste me pozvali, Peđa, evo još jednom da zahvalim i ovako zvanično i javno. Hvala tebi što si pristao da budeš naš gost. U svoj životu ti se bavio različitim stvarima. Živao si nekoliko kontinenata, obišao desetine zemalja s različitim običajima, verama i kulturama, bio si okružen različitim jezicima, religijama, verama, rasama. Dugo si se bavio sportom, ako se ne varam nekih 15 godina, si bio profesionalni odbojkaš. Igrao si u ligama 5 država, 12 puta si menjao klub i igrao si i za Partizan i za Zvezdu, a isto tako si igrao i za reprezentaciju naše zemlje. Hajde krenemo od nazad. Čime se trenutno baviš? Pa, da, ja sam imao jednu vrlo zanimljivu i vrlo diversifikovanu karijeru. Trenutno se bavim razvojem ljudi i njihovih poslovnih potencijala. To je nešto što radim zadnjih 7 godina. Inače, ako se malo vratim unazad, dugo sam se bavio sportom, kao što si rekao, 15 godina sam igrao odbojku, profesionalno sam igrao 15 godina, Partizan Zvezda 8 godina, pa sam posle 99. faktički posle svih onih događanja u Jugoslaviji u to vreme, desilo se to da sam u tom trenutku bio završio fakultet, istekao mi ugovor u Zvezdi, taj drugi ugovor koji sam imao i otišao sam preko. Znači, moj prvi odlazak je bio odlazak u Grčku i svi ti odlazci su bili dosta zanimljivi. Prvi odlazak je bio 1000 km na jug. Znači, iz Beograda nekih 1000 km na jug, u Patru, u sever Peloponeza, 99. godina, posle turbulentnih 10 godina provedenih u Beogradu, ja dolazim u jednu zemlju koja živi jednim normalnim životom, sunce, more, uživanje, znači jednostavno ti ne kapiraš kako ljudi u stvari žive. Znači, posle Daytona našeg, posle sankcija, posle bombing kampanje, baš se to desilo da sam tada otišao, ti dolaziš u jednu fascinantno lepu zemlju, znamo svi, jel te, kako je Grčka, tako da jednu pravoslavnu zemlju, zemlju ljudi koje nas jako vole, koje nas cene, i to je bio moj prvi izlazak iz zemlje, znači 1000 km na jug. Druga godina, dešava se, dolazim iz Grčke, odlazim 1000 km na sever, u Poljsku, jednu potpuno drugačiju zemlju, jednu katoličku, veliku katoličku zemlju, jako uticajnu katoličku zemlju, koja je isto fascinantna na neki drugi način, velike površine, velikih šuma, znači nepreglednih prostranstva, tako da je to bio moj neki novi šok, jel te, u pozitivnom smislu. Treća godina mi je bila 2000 km od Beograda na istok, u Liban, u Bejrut, nešto totalno drugačije. Znači, jedna zemlja koja ima neke 40% hrišćana, 50% muslimana i ostalo su, jel te, različite druge vere. Zemlja koja ima i šiti, i suniti, i pravoslavci, i katolike, i maronajte, znači 1000 nekih nacionalnosti, je jedna fascinantno lepa zemlja. Sam Beirut, Pariz, Bliskog istoka, zemlja i grad u koji smo mi ostali zaljubljeni, supruga i ja, dete bilo malo, ali stvarno mi imamo sjajne prijatelje tamo. Tako da je to bilo moje treće iskustvo. I četvrto iskustvo, znači od Beograda 2000 km na zapad, u Francusku, jedno opet potpuno drugačiju zemlju, sređenu evropsku zemlju, znači sa vrlo jasno postavljenim pravilima. Tako da, puno promena u tom nekom periodu, a i posle toga, ja sam stvarno dosta putovao, obišao sam nekih 40 zemalja sveta, živo na dva kontinenta. U to neko vreme, dok sam igrao 2004. godine, sam mogao da govorim 5 stranih jezika, ja nisam ja bio ekspert u njima, ali sam mogao lepo tih nekih 5 jezika da koristim. Tako da, stvarno dosta promena. I pre toga, pre nego što sam otišao, to si već rekao, igrao sam za Partizan i Zvezdu 8 godina i ono što je tu zanimljivo, 2 puta sam prelazio iz Partizana i Zvezdu. Iz Partizana u Zvezdu. Baš sam malo pre tog uglovao, ima igrača koji su išli levo-desno, ali mislim da niko nikada u istoriji nije 2 puta prelazio iz jednog kluba u drugi. Probao sam da nađem to na netu, ali mislim nisam pronašao taj podatak.
Šta je razlog tog prelaska iz Partizana u Zvezdu? Bila je moja ideja da sam hteo na vrh. Partizan u to vreme nije imao neke velike ambicije. Moje ambicije su bile velike, jel te, moja karijera ne te dugo, tako da sam ja, želeći da dođem na vrh, prelazio iz jednog kluba u drugi. Tako da se u tom sportu nalazim nekih 15 godina i 2006. godine se vraćam u zemlju, završavam profesionalnu sportsku karijeru. Igrao sam maltene dokle god sam mogao, znači to je jako teško u tom trenutku ti rešiti da odustaneš od tog prelepog života, znači tog profesionalnog života koji je stvarno sjajan. Međutim, meni je stalno u glavi bila ta ideja da aktiviram diplomu. Dok sam igrao tih 15 godina, završio sam mašinski fakultet u Beogradu, smer za motorna vozila, pa sam magistrirao na tom istom fakultetu na smeru za industrijsko inženjerstvo i nekako stalno mi u glavi bilo to, hajde da aktiviraš diplomu. 2007. godine počinjem da radim, jel te, sa diplomom i kako god, kao mašinski inženjer u jednoj sjajnoj kompaniji Mercedes-Benz Srbije Crna Gora, tada ćerki firmi Daimlera i Stuttgarta, koje je bilo u Merđu, Mercedes, odnosno Daimler i Chrysler su bili u Merđu, ja sam radio Chrysler Jeep Dodge vozila, znači američke brendove, i u autosal industriji sam ostao nekim skoro 10 godina, bio sam Mercedes, posle sam bio vezan za Fiat, Alfa, Lanču, Dačiju, Chrysler Jeep Dodge koji išao po Fiat, Renault, Nissan, znači dosta sam brendova tu radio, i 2015. izlazim iz tog biznisa i ulazim u treću karijeru u kojoj se i sada nalazim, a to je poslovna edukacija. Znači, bavim se razvojem menadžera iz različitih domaćih ili stranih infrastrukturnih kompanija, razvojem njihovih poslovnih kapaciteta, održavanjem različitih programa. 5 godina sam bio direktor za razvoj u jedinoj poslovnoj školi koja je egzistirala ovde u regionu, Mokrogorskoj školi menadžmenta, jednoj sjajnoj školi sa kojim dan danas sarađujem, a i razvijam danas svoj centar koji se zove implementacija znanja, i ideja mi je u stvari da pomogne mladima da jednostavno dođu do vrha. Eto, ukratko, verovatno ćemo se dokačiti još malo te teme kasnije. Tako da, eto, to je neki moj životni put, dosta turbulentan, dosta promena. Moja sadašnja firma mi je, recimo, 16. firma, kompanija, organizacija, tim u kome radim i, recimo, što je zanimljivo, živim u 16. stanu. Tako da to jedno drugo prati nekako da mnogo, mnogo promene. Eto, to je ovako za početak. Kaže, si se ikada pitao šta je to zapravo što te vuče da ideš u nepoznato, što te vuče u neizvesno? Jer mnogo nas živi na ovim prostorima i malo ko je sklon takoj avanturi. Mi jednostavno, većina nas, da kažem tako, čeka da nas život baci na levo i desno, to se dešava često na ovom trusnom području, ali šta je tebe vuklo da ideš iz jednog krajnosti u drugu krajnost, iz Zvezde u Partizan ili iz Beruta u Francusku? Da li imaš predstav, da si razgovarao sa sobom na tom nivou, zašto ti to radiš, kad to nije uobičajena situacija? Pa da, znaš šta, ja sam dupla vodolija, znaš, a nama je sa vodolijama, njima je sa samima najteže, znači, kako već da kažem. Tako da, mi smo skloni tim turbulencijama i skloni smo izazovima i ja sam jedan ozbiljan takmičar, tako mi je narav, znači ja jako volim da se takmičim i volim te izazove, znači ciljevi su mi uvijek visoki i uopšte ne prezamo toga da postavim visok cilj. Generalno, kad se recimo baviš sportom, kad bi ja prošao tu svoju celu karijeru, kad se neko bavi sportom u jednom malom gradu, ja sam krenuo u Zaječaru, tamo sam rođen, i kad se ti baviš sportom u zemlji Srbiji, u bilo kom nekom malom klubu, tebi je jedina Zvezda vodilja Partizan Zvezda, znači samo doći do Partizana Zvezde. U odmici je to i Vojvodina, jel te, napravila sebi strašan brand, pa je ona postala tu, ušla u tu grupaciju, ali generalno ti imaš taj cilj samo iz malog kluba doći u veliki klub. Kad dođeš u veliki klub, kad si tu, onda se cilj menja, znači to je ta postavka ciljeva, onda mi više nije cilj, znači jel te, tu sam, cilj mi je reprezentacija, kako doći do te reprezentacije. E sad je zanimljiva priča oko te reprezentacije, ja zaista nikad nisam bio član A selekcije, bio sam član B selekcije, univerzitetske selekcije, imao sam jedno takmičenje veliku univerzijadu u Japanu 2005. godine, jedno fascinantno, znači jedno takmičenje koje je prethodilo Atlanti, olimpijadu u Atlanti, i bilo je faktički priprema za tu olimpijadu. I ta reprezentacija u moje vreme, odbojkaška reprezentacija Jugoslavije tada, bila najbolja na svetu. Znači, ja sam generacija tih momaka koji su 2000. napravili vrhunac, taj kada su osvojili Sidney olimpijadu u Sidneju. I s jedne strane, stvarno je bilo fascinantno igrati odbojku u to vreme. Znači,
taj jugoslovenska reprezentacija, ta Vojvodina, evo danas baš čitam na, negde na mrežama, da je, ne znam, prošlo koliko već godina kada je Vojvodina igra sa tim čuvenim Sislijem, ta čuvena utakmica u Spensu, 50.000 ljudi. Znači, to je stvarno bilo sjajno biti od bojkošto vreme. Ja sećam, igrao sam u Poljskoj kad smo mi osvojili olimpijsku medalju i ja dolazim na trening. Nešto je to bilo, s obzirom da je u stranu nešto bilo, u sred dana je bila ta utakmica, ja dolazim na trening posle utakmice i svi Poljaci koji u to vreme, znači nisu bili u tom trenutku jaki kao ta naša tadašnja reprezentacija, ja dolazim na trening, oni se svi meni klanjuju kao Jugoslavia, respekt, kao. I stvarno je bilo fascinantno, ta Poljska recimo sada užasno izdominirala za njih 20 godina u odbojci. Međutim, s jedne strane je bilo dobro biti u tom trenutku od bojka, s druge strane, ti momci su stvarno toliko bili dobri, toliko su bili, oni su jednostavno svako na svojoj poziciji bio najbolji na svetu. Znači, da sad ne spominjem te imena, znaju svi od braće Grbića, Kviska Vujevića, Gere, i pre njih Bobe Kovača, Žaka Petrovića, Brđevića i svih tih momaka, znači Tanaskovića, oni su bili najbolji na svetu i stvarno ja realno nisam imao pristup toj selekciji i jednostavno su i neke zbog toga. Ono što je važno, to je pitao si šta je poenta sada priča. Pa poenta sada priča u stvari da ti svakog dana budeš najbolja verzija sebe. I ja sam to jurio, znači ja sam hteo da svakog dana budem bolji od sebe samog. I postavio sebi pitanja kako da ja to ostvarim. Znači nisam se takmičio sa drugima jednostavno jer čak i nisam ni mogao, eto kao što sam mi objasnio, ali upravo je to poenta, znači kako biti najbolja verzija sebe, vezano za sport, znači, kažem, reprezentacija, kada dođeš na taj neki nivo, reprezentativno, onda ti inostranstvo sledeća tačka. Igrao slučaj, ja sam sve vreme to studirao, dok sam igrao Partizanu u Zvezdi 8 godina i to je jedan jako težak fakultet, mašinski fakultet, ovi ti peđi, ti si mašinac, pa znaš kako to izgleda. Ne samo što taj fakultet težak, teški su i pravi ekonomije, svi fakulteti su teški, ali je problem kod tih tehničkih fakulteta to što ti moraš biti non-stop na predavanjima, na vežbama, auditorne, laboratorijske vežbe, ti moraš biti tu, znači ti ne možeš biti tamo negde. I to je najveći problem. I stvarno u to moje vreme jako malo ljudi studiralo i bavilo se profesionalno sportom. Šoštar, vaterpolo golman, on je dečko završio, svakom u čast. I svakom u čast pre svega što je on bio najbolji na svetu, znači daleko iznad mene u kvalitetu. Jeste on odužio malo više nego ja, ali je ono, respektabilno potpuno završio mašinski fakultet. Ima još par momaka, ali generalno u to vreme se nije ni studiralo, nije bilo privatnih fakulteta, državni fakulteti su bili jako zahtevni. To je bio jedan razlog. Drugi razlog je taj što stvarno sportisti generalno nemaju svest da bi trebali da se bave tim nekim stvarima. Ta sportska karijera je jako lepa. Super je to, ti si uljuljkan, ušuškan, sve je to potaman, sve ti je na mestu, međutim, sve je to ograničeno, to je problem. I generalno, svi mi vidimo Đokovića, ne znam, Divica, sve ove momke, Jokića koji zarade brdo para, ali ne vidimo hiljade, da ne kažem, 10.000 njih, stotine hiljada njih koji ne uspeju da dođu do tog vrha. I jednostavno, ja sam bio svestan toga od početka, znači da jednostavno, ok, sportska karijera je jedno, guram tu karijeru, ali hoću da završim fakultet. Na kraju krajeva ja sam, i potičem iz takve porodice gde su svi okrenuti prosveti i edukaciji, i jednostavno moj dolazak u Beograd je bio dolazak na fakultet. Tako da taj profesionalni sport mi se desio, i to je sjajno što se desilo, mogu da se ne desi, jel te, ali generalno sam bio okrenut školi, tako da sam ja hteo paralelno da guram jedno i drugo. Svi su mi pričali, nema šanse. Znači, niko mi nije rekao, vidi, probaj, možda ćeš uspeti. Svi su govorili, nema šanse da guraš profesionalni sport i mašinski fakultet. I što su mi više oni pričali da ne može, mene to sve više davalo taj drive da ma vidjet ćete da može. Jednostavno, uspo sam, mislim, izgurao sam to i neka je se zbog toga. Žrtva je neviđeno velika, neviđeno velika, jer se dešava da ti po 3-4 dana nedeljno nisi u Beogradu uopšte. Znači, tebe nema kad krene Evropa, kad krenu... E sad, ja sam imao tu sreću, mi imali malo i sankcije par godina, pa nije sigala Evropa, pa sve to nekako pogodilo i dala mi priliku da izguram to. Tako da, prelazak iz Partizana u Zvezdu uopšte, zašto? Zato što sam hteo da budem na vrhu. Nisam imao prilike da budu Partizanu na vrhu, bežao sam u Zvezdu. Prelazak iz autoindustrije u edukaciju, isto. Znači, autoindustrija je postala polumrtva u Srbiji, kriza je došla 2009. godine, sve je to onako dosta stalo, jednostavno ja nisam mogao da ispunim sebe. Jednostavno postavljam sebi nove ciljeve neke gde ću moći da budem, da jednostavno vučem sebe da budem bolji, da guram na gore, jednostavno zato sam menjao toliko. To je glavni razlog. Jasno. Ajde, ostanem još malo u tom svetu sporta, a to je paralelan svet za sebe. Dakle, tu
ljudi se poistovete sa svojim bićem u tom svetu. Interesuje me da li bi nekog mogao da izdvojiš od tih ljudi koji se tamo sretao, koji su uticali na tebe na jedan drugi način, kao nekog koji je ostavio trag u tvom životu, koji ti je možda rekao pravu rečenicu ili te usmerio u dobrom smeru i ko te podigao kad si pao eventualno i tako nešto. Da li postoji nešto što si ponos sa sobom kao vrhunsku vrednost, kao nešto što će biti deo tebe iz tog sporta? Znači, znam da je sigurno da jesi, ali da li možeš setiš nečega što je ovako se ti ostavilo jak utisak koji te prati do danas? Pa znaš šta, moj trenutni posao kojim se bavim, znači edukacija generalno nema veze sa sportom, biznis generalno nema veze sa sportom kad bi sekli mačem, jel te, levo i desno. Međutim, sve je to toliko slično isto da ti to ni ne možeš razdvojiti. Ja vidim kako ljudi reaguju kad ja na svojim edukacijama pričam o sportu. Znači, i ja se ogradim, ja kažem, ne razgovaram, ne pričam o sportu, pričam o vođenju jednog tima, jedne kompanije, jednog biznisa. Recimo, ja radim studiju slučaja fudbalskog kluba Barcelone, koji se radi na poslovnoj školi u Madridu, urađena ta studija slučaja. Kako je Joan Laporta, taj tadašnji predsjednik koji je došao 2003. koji sad ponovo dolazi na vlast u Barceloni, napravio najbolju ekipu na svetu. I to je biznis model, znači to je nešto što funkcioniše u svakoj drugoj kompaniji. Znači svi ti postulati, sva pravila igre, komunikacija, odnosi, sve što postoji u jednom sportskom timu, sportskoj ekipi postoji sutra i u biznisu. Znači to je potpuno isto. Tako da sam ja mnoge stvari naučio u sportu, taj rad, ta žrtva, ta posvećenost. Imam jedan članak na blogu gde spominjem Bekera koji govori o poniznosti. Koliko je poniznost, on daje neka svoje tri pravila, odnosno tri načina i razloga kako on došao do vrha, jedan od njih je poniznost. Da ti moraš da shvatiš gde si, da moraš da priznaš poraz, da moraš da razumeš da nisi bio dovoljno dobar, da mora da radiš puno, da mora da slušaš trenera, znači jednostavno da budiš ponizan. Ja sam recimo to doživo kada sam prelazio kada sam završavao sportsku karijeru i prelazio u biznis. Znači jednostavno mnogo ti je teško da skapiraš da je ta transformacija užasno bolna, znači užasno teška, užasno neprijatna, gde ti dolaziš s jednog vrha, gde si ti bio top, gde su kamere u tvoj dres sve pucale, gde su na desetine ili ne znam, u nekim većim sportima stotine hiljada navijača te podržavalo, dolazilo da te gleda, gde ti onda iz tog takvog jednog sveta gde ti je sve podređeno, ti prelaziš u jedan novi svet gde ti moraš da razumeš da si na nuli, znači da krećeš od nula. Ja kad sam počeo da radim u auto industriji, svi moji direktori, većina mojih direktora su već došli na menadžerske direktorske pozicije, oni već 10 godina rade. Ja sam 10 godina putovao po svetu i dolazim i ne mogu da skapiram da ja krećem od nula. Ali to je upravo ta snaga i ta tvoja samosvesnost da ti razumeš gde si. Jednostavno vidi, idemo od nule i polako zidaš na ovu kuću. Tako da, bilo je dosta trenera koji su uticali, ima tu jako, jako pametnih ljudi, odbojka i generalno sport koji je, kako i kažu, sport intelektualaca, znači generalno ima vrlo, vrlo mudrih, ima i vrlo edukovanih ljudi koji razumiju koliko je važno da guraju decu, ko što ja svoju decu sada isto to vaspitavam, pokušavam da im prenesem ta svoja iskustva i da im objasnim, oni su klinci pa pružuju otpor, da im objasnim da sam ja sve to prošao, znači da jednostavno sve to što oni sad prolaze, ja sam to prošao, ali generalno sve se svodi na jednom teškom radu, na velikoj žrtvi, na velikoj posvećenosti, jer bez toga nema uspeha. Kada pogledate sve ove velike koje pričamo o sportu, od Michael Jordana, Dražena Petrovića, Bogdana Bogdanovića sada, znači svih tih Kobe Bryanta, znači svi ti vrhunski, to je priča od, u 4 ujutru sam u sali, znači trenam u 4 ujutru, 5 ujutru, evo sad i za Bogdan Bogdanović je bilo poslednje takmičenja, ta čuvena rečenica, čeka ga autobus, znači svi su obuku od autobusa i čekaju njega da on izbaci svojih tamo 200-300 šuteva. Tako da, posvećenost, velika žrtva, upornost, želja da se dođe, vizija kao jako, jako zanimljiva tema, znači da ti stvarno znaš u kom smeru ideš i šta hoćeš da postigneš i gde ćeš biti jednog dana kada dođeš dotle, ako dođeš dotle. Tako da, zanimljivo je, recimo, meni su fascinantni, recimo, Dejan Tomašević, on je moj dobar prijatelj, košarkaš koji stvarno imao nevjerovatnu karijeru, bio prvak sveta, igrao u Grčkoj, Španiji, gde već igrao, Vanja Grbić, dečko koji isto, znamo što je bio, jel te, najbolji igrač na svetu u svoje vreme. Ljudi koji su po završetku karijere, Ivan Miljković isto, po završetku karijere podvukli crtu i krenuli da studiraju, da se bave sobom, da se bave edukacijom, tako da je to
treba učiti od njih, jednostavno treba se ugledati njih i jednostavno mladi te primere trebaju pratiti. Znači, ne zna se puno o njima, ne zna se puno šta oni rade, jel te, mediji to ne prate dovoljno po meni, ali te ljude treba pratiti i njih davati kao primer mladima. Sigurno. Ja znam da ljudi koji su ulazili na nepoznato su imali prilike raditi na sami na sebi, više nego ostali. Jer zapravo čovjek se ne razvija kroz vreme, on se razvija kroz situacije. I ako često menjaš situacije, ti se intenzivno razvijaš. Kad bi sad ovako mogo da uporediš neke kulture koje si video, šta ti se najviše svidelo negde? Da kažeš ovo je nešto posebno. Ovo nisam znao. Odnosno, da kažem ovako, mi u Srbiji ne znamo to što si ti video. Šta bi ti izdvojio kao nešto posebno interesantno, nešto što mi zapravo doživljavamo na pogrešan način. Recimo taj Beirut, ljudi se sete odmah gradijskog rata, ali tako, a ne znaju da to je to prelepo mesto i tako dalje. Šta bi izdvojio kao nešto što bi volio podeliš sa nama večeras? Pa ja sam, gdje god sam živeo, ja se trudim da živim sa tim lokalnim življenjem, s tim ljudima koji tamo žive. Znači imam ja drugare koji često žive, ne znam, u Francuskoj 10 godina pa ne nauči francuski jezik. Stalno traže naše Ruse, Bugare, te nama slične te jezike i kulture. Ja se baš trudio da živim sa tim ljudima lokalnim, znači. Tako sam i uspio da naučim tih 5 jezika, znači naučio sam francuski, jesam ja u školi učio francuski, međutim kad sam potpisao francusku onda sam seo, sve knjige sam pokupio što sam imao iz srednje škole i posle mjesec dana mog boravka u Francusku ja sam počeo da dajem intervjuje na francuskom jeziku, što je njima bilo neverovatno, znači jesam ja brljao, to je jasno, jel te, francuski je težak jezik, grešio njihove padeže, sibužantive, šta god, ali sam davao intervjuje na njihovom jeziku i to je njima, Francuzi su ono petlovi, jel te, imaju petla na dresu i oni vole svoj jezik, oni su ponosni kad neko govori s njima njihovim jezikom, tako da ja se trudio, znači naučio sam poljski, tako, naučio sam grčki, ne, jel te, ne do kraja, učio sam ga, jedini jezik koji nisam uopšte ni probao da naučim je arapski, znači taj jezik koji se govori u Beirutu, jel te, jer je on užasno težak i komplikovan, mi ne možemo ni da ponovimo te njihove reči, tako da to nisam ni pokušavao, ali stvarno je fascinantno živeti sa tim ljudima, jesti njihovu hranu, izlaziti sa njima, družiti se s njima, obilaziti mesta njihova. Evo, spomenuo si Beirut, Pariz, Bliskog istoka, uopšte Liban je dugo, dugo bio jedno od najljepših zemalja na svetu, čak na Mediteranu. Strašno, strašno lepa zemlja, taj Beirut je uništen. Mislim, zanimljivo je kako sam ja i otišao tamo. Ponudio mi ugovor, malo sam raspravio oko tog ugovora, ok, odgovara mi i prihvatio sam. I onda sam seo da vidim gde je Beirut, jer upravo to, znao sam o Beirutu samo što smo svi mi znali, jel te, naša generacija, čitav život sam slušao dok sam bio klinac, rat u Iraku, Iranu i rat u Beirutu. Znači, to je, oni su imali neki rat, građanski rat, 18 godine trajao, sada ne pričamo o njemu, on se završio tamo neke 75. do 92. je trajao, cijela zemlja je obnovljena, ja sam otišao prvi put 2000-te, pa sam otišao 2004-5. još jednom, i taj grad, to je neverovatno, znači koliko je to lepo, Pariz Bliskog istoka, sunce, more, kultura, hrana, znači sjajno jedno mesto. Bilo je pre par godina išto naši ljudi odavde čak i u turističke aranžmane, pa je to sad opet stopirano, jel te? Ali stvarno, ako ima priliku da obiđe taj grad, to je nešto fascinantno. Oni imaju čitav taj problem oko Izraela i čitavog tog arapskog sveta tamo postoji, ali nije to apsolutno, znači to se nosi u gradu samom. Pa sam recimo, dok sam bio u Beirutu, obišao Damask, igrao sam jedan kup Arabije 2005. godine u Damasku, u Siriji, jedna fascinantna isto zemlja, stara Persija koja je sad, jel te, opet ruinirana svim tim ratovima što se tamo dešavaju zadnjih godina, ali isto, grad je prelep bio, znači, u to vreme veliki grad, strašna jedna kultura stara, znači, Grčka kao zemlja, znamo i svi, znači, ona je meni bila zanimljiva, jako je mi to bila prva zemlja posle izlaska iz Jugoslavije tada, i uopšte ti ljudi koji nas obožavaju i da danas, malte ne svakog leta se viđa s tim ljudima koji su opčinjeni nama, jako nas vole, jako su sretni kad nas vide. Poljska kao zemlja, oni imaju isto sjajnu kulturu, da kažem. Ja sam bio u gradu koji zove Čestahova,
koji je, gde se nalazi Jasna Gora, to je jedno hodočašće, jedna crkva njihova, gde papa dolazi, dolazio je papa i taj njihov, u stvari papa Vojtila je njihov obožavani papa, jel te, koga su oni stvarno obožavali, i cela ta zemlja, ta njihova kultura, ona jeste malo, oni jesu hladni u odnosu na Grke, oni su kao narod takvi, ali su isto sjajni, i tačno se vidi rast te zemlje, ja sam bio tamo 2001. Znači vidi se ko je to rast za tih 20 godina te zemlje u svemu, recimo mi smo tamo igrali odbojku pre par godina, otvaranje svetskog prvenstva pred 60.000 ljudi na stadionu, znači to je neverovatno, znači to malo ja ne vjerujem da može i da se desi koliko su oni razvili ovih 20 godina. Francuska kao zemlja je ono, zemlja za ugled, znači zemlja koja ima sve, i mori, planine, i Pariz, i Biarritz, i Saint-Tropez, šta god, znači stvarno jedna prelepa zemlja. Ja sam tu čak i razmišljao da ostanem da živim, ali jednostavno igrom slučaja se to nije desilo. Tako da sve te različite kulture, ja sam recimo potpuno oslobođen i apsolutno slobodan što se tiče tih nacionalnih odnosa, problema, vera, veroispovesti, znači nacionalnih nekih identiteta, znači meni je to sve apsolutno strano i apsolutno nemam nikakav problem s time, znači spavao sam u sobi i sa jednom i sa drugom i s trećom i s četvrtom verom, kulturom, znači tako da sve je to apsolutno nebitno u stvari i tako treba i gledati, tako treba i decu vaspitavati, znači nažalost kod nas u celom ovom našem turbulentnom okruženju se to malo drugačije posmatra, ali generalno to je tako. Tako da, eto, mislim, za različite iskustva sa različitih strana, prelepe iskustva, prelep jedan život, taj profesionalni život, kada sad malo bolje razmislim, nije ni čudo što nisam ranije prestao da igram, jel te, koliko je to stvarno zanimljivo i izazovno živjeti taj sportski život. I rekao si da si razmišljao da ostaneš u Francuskoj, pa si ipak vratio. Šta te je to nagnalo da se vratiš u vreme kada jako puno mladih odlazi i kada ljudi traže sreću pod nekim drugim nebom? Pa znaš kako ja to vidim? Mnogi ljudi žele da odu i ja imam dva dečaka i verovatno će oni sutra da odlaze. I ljudi dok su mladi treba da odlaze, treba da istražuju svet, da putuju, da obilaze, to je, ja mislim, potpuno normalno. Nenormalno je to što oni kada odu nemaju gde da se vrate, to je loše. Tako da, jednostavno, ja ne smatram, mnogi žele da odu, mnogi od nas, iz našeg celog ovog okruženja, žele da odu, nikada nisu možda ni bili tamo negde i smatruju da tamo negde mnogo bolje nego ovde. Ja često znam da kažem i malte ne sam uveren u to da ne mislim da ja koji sam neka srednja klasa, da srednja klasa u nekoj zapadnoj zemlji živi bolje od mene u Srbiji. Znači, uopšte ne mislim, verovatno ima izuzetaka, naravno, ne pričam sada, baš ne generalizujem stvari, ali mi shvatam da mi ovdje imamo jedan sjajan život, bar ga ja imam ovde, tu sam okružen prijateljima, rodbinom, porodicom, i meni ovde sjajno. Znači, sad kad bi ulazio te detalje, znači, ne verujem, ne da ne verujem, nego znam da jedan Grk za koje mi, u koje mi gledamo, jel te, kao u bogove, ja imam drugare koji njihova deca nikada nisu izašli iz Grčke. Znači, oni mi u more tamo ne idu, nigde na mora, van Grčke, na skijanje ne idu. Moja deca, moje dete koje ima 10 godina, već je bilo, ne znam, 10 puta napolju na skijanju, Francuska, Austrija, Italija, nemam pojma, gde god, na letovanju, po okruženju, Grčka, Španija, Italija, gde su već bila. Ja znam da to njihova deca nisu videla. Tako da, ne kažem, ne generalizujem stvari, naravno da neki žive bolje, jel te, ali generalno su, ja sam uopšte nekam što sam se vratio, bio je taj jedan trenutak kada sam razmišljao, kada sam možda malo radio na tome, onda kad sam ja mogao, tad nisam želeo, a onda kad sam možda poželeo, onda već nisam ni mogao, jednostavno tako su stvari poklopile, i ja to smatram da je sve to igra sudbine, znači, jednostavno, to je mene put ovde doveo, tu me vodio i to je tako. Tako da uopšte ne razmišljam apsolutno više o tome što nisam, da sam, mogao sam, nisam mogao. Jednostavno tako se sve završilo i uopšte se ne želim niti se kajem zbog toga. Jasno. U sportu su jasno definisana pravila. Uspeh je tačno određen. I kao što ti je rekao, cilj mora ti bude da ideš u veći klub, da ideš u višu ligu, da ideš u bolju ligu i tako dalje. Ali kada si napuštao taj svet sporta, svakako si morao da se, hajde kažemo, da se ponovo izmisliš, je li tako? Da staviš nove izazove pred sebe i da definišeš sebi sada šta je uspeh.
Dakle, prije su ga drugi definisali, a kad si izašao iz tog sveta, prvo si u poziciju da ga definišeš sam. Kako bi, šta je za tebe uspjeh? Kako bi ti to objasnila? Da, to je uopšte to definisanje tih ciljeva jako teško, definisanje uopšte pravcu kom da se razvijaš, naravno što imaš opcije, znači šta odlučiti, u kom smeru otići. To je nešto što ja sad želim da radim i napravio sam neke programe upravo za rad sa sportistima. Jer generalno, po završetku sportske karijere, svi smo mi pogubljeni. Znači, mi smo imali jedan vrlo isprogramiran život. Znači, dođeš u 8, jedeš do 9, u pola 10 sveće bus, ideš na trening, u 12 se završava. Znači, sve isprogramirano. Međutim, ti kad završiš tu karijeru, ti si svestan, mnogi od nas nemaju novca, jel te, kažem, mi gledamo te ekstreme, znači, ali hiljade njih ne zaradi neke velike količine para jel, u toj karijeri, nemaju posao, nemaju fakultet, nemaju znanja apsolutno nikakvo i totalno su pogubljeni. Znači onda oni kreću da se bave time što jedino znaju jel, da budu neki treneri, ulaze u neke klubove, što je super za nekog ko stvarno ima neke dobre ambicije. Međutim, tu nema mesta za sve, jel te? To je ograničeno tržište. Tako da svi mi po završetku karijere ulazimo u neke sisteme. Da li je to privatna firma, da li je moja lična firma, da li je tuđa, da li je to sistem u kakav sam ja ušao, da li je to, sportska organizacija, da li je to klub, znači jednostavno svi mi ulazimo u neke sisteme i jednostavno moramo da budemo spremni za to. Mnogi od nas nisu spremni za to i onda su pogubljeni. Ja se često, kada pričamo o posledici ciljeva, često spominjem Michelangelo koji je rekao jedino gore od toga da postavite visok cilj i da ga ne ostvarite, jeste to da postavite nizak cilj i da ga ostvarite. Znači, jednostavno postavite niske ciljeve, ostavite i kažete, ja što je meni super, sve sam postavio, u stvari cilj je bio dole nisko. Tako da, kada stvarno razgovaraš o uspehu, kada razmišljaš šta je to uspeh, uspeh je po meni da ja jedva čekam da počne dan da bih ušao taj dan. Znači, kada ja, ako pričam o poslu, radim posao gde jedva čekam da se probudim, da ne mogu da izdržim, da se probudim u pet i ono, gledam na sat, kad će pola šest, šest, da ne ustajem baš u pet po mraku, da krenem da radim. To je po meni uspeh. Kada si zadovoljan svojom porodicom, sada ako ulazim u privatan život, znači, porodice, jednostavno, kao ćelija svega, ćelija, apsolutno, koja te gura kroz život i jednostavno, to je ono što ti daje vetar u leđa, porodica, meni ide žena, deca, znači, koje su, za koje sam ja užasno vezan, sa kojim sam provao jako puno vremena, družići se, igrajući se s njima, bio sam dva put na porođaju, jel te, sekao sam dva put vrpcu, da vidim kako to izgleda, da vidim koliko žene stvarno, koliko to stvarno teško peđe ili nije, meni je bilo mnogo teže, jel te, šalim se naravno, ali bio sam stvarno dva put na porođaju, znači jednostavno hteo sam sve to da vidim i stvarno je fascinantno kad ti odeš na porođaju i vidiš to kad izađe, kad se beba rodi i to nešto ti si napravi, to radi, jel te, počne da plače, da mrda, znači stvarno fascinantan osjećaj, tako da mislim, to je sreća, znači imam ja tu jednu zanimljivu priču o pet lopticu u ruci, svi mi u životu imamo pet lopticu u ruci, četiri su od stakla, peta je od gume. Od stakla su porodica, zdravlje, prijatelji i moj duh, moje ja, moja ličnost. Od gume je loptica koja je vezana za sve to materijalno. Znači novac, dobar posao, jel te, sve ono što može da se kupi novcem. Jel te. I svi mi čitavog života žongliramo tim lopticama, držimo ih u ruci, i padne li nam bilo koje od ove četiri staklene, ona se razbije, nje više nema. Znači, ako ispustimo lopticu koja predstavlja zdravlje, to nam je jasno to što nam znači. Porodica, jasno nam je što nam znači kad izgubimo porodicu. Prijatelji, ja sam masu svojih prijatelja ne izgubio, nego ne viđam se s njima, sjajno nam je kad se vidimo, ali se ne viđam s njima zato što ja imam puno posla, a i oni imaju puno posla. I vidimo se jednogodišnji, super se mi zabavimo kad se vidimo, ali se vidimo jednogodišnje. Znači, izgubiš prijatelje, znači porodica, zdravlje, prijatelji i možda i najgore, tvoj duh, tvoja ličnost, moje ja. Ja sam radio u filmama gde kažem sebi, čoveče, ovo nisam ja, ovo ja volim, ja sam rekao, ovo se smeje, da se šali, da, znači, ovo nisam ja, izgubio sam sebe. Znači, porodica, zdravlje, prijatelji, ili izgubiš sebe. Jedina loptica koja može pasti dole, koja je od gume, koja padne, ne razbija se, nego se odbije, opet ode gore visoko, pa opet ide dole, pa gore, pa dole, i tako čitav život, to je loptica koja je vezana za posao, za materijalno, za novac, znači imaš para, nemaš para, ima super posao, vidi desno se nešto, nemaš više dobar posao. I čitav život svima nama ta sinusoida ide gore-dole
šta je poenta priče? Poenta priče jeste da držimo svih pet loptica u ruci. E tada ćemo biti sretni. Ako držimo samo tu gumenu, nije tu sreće. Znači, nema sreće tu gde, ovaj, gde je u ruci ostala samo jedna gumena ili su ove starkane popadali i porazbijale se. Znači, ideja naša i poenta naša je da balansiramo i žongliramo svih tih pet loptica i to je uspeh po meni. Znači, ko uspe da žonglira svih tih pet loptica, ovaj, to je to. Ja gledam svoju decu koja polako rastu, imam dva dečaka koji imaju evo, skoro 13 i 17 godina skoro, juče kao da su juče rodili, znači kao da sam juče sekao te vrpce, znači 17 godina je prošlo, i oni će za godinu 2, 3, 4, 5 otići svojim putem i treba da odu. Ali to je toliko brzo prošlo da stvarno treba iskoristiti svaki trenutak u boravku s njima u tom periodu dok si s njima da jednostavno uživaš u njemu. Znači da jednostavno, ovaj, eto, to je sreće, to je po meni uspeh i to je nešto što ako to dosegneš i to da živiš, da radiš, da uživaš u svojoj porodici, da radiš posao koji voliš. Da, ja sam recimo, radio sam poslove koje ne volim i to je katastrofa da se ja u pet ujutru budim i volim stoma godinama tako. Ali sam recimo radio poslove, uglavnom sam u životu radio poslove koje sam volao, to je sport, to ti sport daje. Ti ne kapiraš dok se baviš sportom da ti radiš nešto. Kapiraš i igraš se kao, jel te? Ali tek sad kapiraš da je to bilo puno radno vreme, jel te? Cijelo dan si posvećen tome. Pa sam odušao od industriju, opet sam tu imao jedan period sjajnog vremena, međutim krenula je kriza i sve se tu poremetilo. I sad u ovom poslu edukacije stvarno uživam u tome i stvarno mi ono, apsolutno mi ništa nije teško, ni noću, ni danju, ni subotama, ni nedeljama, da radim i stvarno, stvarno, stvarno uživam u tome. Tako da, to je moj savjet. Znači, ja to često pričam o tome i onda pronađu mnogi sebe gde kažu, gde me jednostavno pitaju, znači, savjetuješ me da menjam. Znači, nisam zadovoljan da menjam. Znači, da li me to savjetuješ? Vidi, ne mogu ja te savjetujem u tome. Sad smo ti ja Peđa pričali, konsultant nije nikad kriv. Znači, to je čuvena rečenica. Znači, ovaj, mora da doneseš tu odluku. Znači, jednostavno, to je tvoja odluka. Znači, ako nisi sretan, uradi nešto da budeš sretan. Nemojte, mnogo ljudi danas rade poslove koje ne vole i jednostavno nisu sretni, a ne čine ništa da to promene, da budu sretni. Znači, vezano za posao, za odnose, za porodicu, za prijatelje, za šta god. Da, ispada da se ljudi zapravo više boje nepoznatog dobrog nego poznatog lošeg. I nekako imaju tu težnju, pa baš kao mala deca koju se sad spominjao, da drugi krive, da su drugi odgovori, drugi su im to, zbog njih to nešto nisu mogli i tako dalje. U suštini kada prihvatimo odgovornost, tek onda dolazimo u poziciju moći, tek onda postajemo zapravo odrasli, zato što od nas nešto zavisi. A naš život je najviše u našim rukama. Mi smo pogotovo u ovom području spremni da druge krivimo, tako? Ali u principu, ako čekamo da drugi promene, da nama bude dobro, to je kao da čekamo brod na željezničkoj stanici, jel tako, postoji i ta priča, tako da to sve ima smisla. Ja znam da ste baviš... izvini samo ono što da kažem, upravo tako, znači, apsolutno sve kreće i završava se sa mnom. Ja, znači, ja sam važan, ja sam najbitniji, znači, to, društvo, politika, ekonomija, jeste, ima sve tu uticaja, znači, niko nije lud, vidimo gde živimo, ali sve počinje i završava se sa tobom. Znači, tvoja odluka, tvoja želja, tvoja vizija, tvoja ideja, tvoja posvećenost, i ako ti imaš taj drive da nešto promeniš, ti ćeš promeniti. Ako nemaš, a različite su razlozi zašto ljudi ne menjaju, ako nemaš to, znači, jednostavno, može da te gura kogod hoće, i recimo, to je zanimljivo, sport je tu mnogo čistiji od biznisa. U sportu ti ne možeš puno da prevariš. Možeš malo, možda da se... U odbojci naročito. Ti u odbojci imaš jedan dodir s loptom, ako taj dodir pogrešan, pa to svi vide, nemoš ti to da sakriješ. Znači, biznis zna da bude malo onako, možeš da se ušlepaš uz nekoga, sa nekim, da te neko malo ovaj, povuče, podrži i tako dalje. Znači, tu možeš malo i da kažem, koristim neku tešku reč, ali možeš malo i da ne budeš baš najbolji. Ti u sportu, ako hoćeš da budeš na vrhu, ti mora budeš najbolji. Znači, i kako se kaže to, recimo, u sportu to je dobra jedna rečenica gde se kaže, nije važan maksimum igrača, važan je minimum igrača, gde dok, ispod čega on ne ide. Znači, ako da više, to je super, ali nemoj da mi ide ispod neke granice koju očekujemo od njega. Tako da, sve se završava sa nama samima, apsolutno se slažem s time. Znam da se baviš slikanjem, takođe znam i da si napisao knjigu koja se zove Moja porodica i ostale zvjerke. Za nju je bio, jer se tako se ne varam, Matija Bećković. E sada kada čovjek vidi šta sve radiš, šta sve radio i čime se sve baviš, nekako imam potrebu da te postavim pitanje kako stižeš da to sve postigneš i da li imaš neki savjet
za one koji imaju široka interesovanja i koji bi želeli više da postignu ili što više da postignu. Pitam to zato što je Mensa društvo upravo takvih ljudi. Ako nešto shvatio u Mensi, to je da će naći dobrog sagovornika i da svi među njima imaju jako široka interesovanja i shvatanja. Pa me to, ovo čuo od tebe neki savjet za našu večerašnju publiku kako bi mogli da postignu više, da li, šta je to u pitanju zapravo, šta tebi pomaže da se dobro organizuješ i da iza sebe imaš tolike rezultate? Pa, nisam uopšte spomenuo Mensu, to je peđa zanimljivo kako me nisi naveo na taj razgovor, ali hoću da je spomenem. Znači, Mensa, verovatno dosta ljudi zna, ima ovdje ljudi iz Mense puno, a verovatno ima onih koji nisu. Ovo je jedna fascinantna organizacija. Ja sam jedan užasan takmičar, znači čitav život sam takmičar prvo protiv sebe samoga. Znači, i mislim da je to najvažniji takmičenje, u stvari da ti budeš bolji od sebe. Ja tu često znam da postavim pitanje koliko ljudi može da pobedi u maratonu. Znači, maraton trči 30, 40, 50 hiljada ljudi. Znači, može da pobedi njih par, dvoje, troje, obično su ti neki Kenici dole, jel te, koji imaju to vreme koje je potrebno za pobedu u maratonu. Znači, svi ostali znaju da ne mogu da pobede. I onda ti postaviš pitanje, pa što trče onda? Zašto trči 50.000 ljudi kad zna da neće da, kad ne može da pobedi? Jednostavno, nema šanse da pobedi. Protiv koga se oni bore? A u stvari, pravi odgovor na to pitanje jeste, bore se protiv sebe samih. Znači, oni se bore da tu za tu jednu stotinku sekundu budu bolji od sebe samih, jel te? E, to je naša borba sa nama. Znači, treba biti bolji od sebe samog i to je u stvari jedina prava borba. Mensa je jedna fascinantna organizacija. Ja nisam imao prilike nikada da idem na testiranje Mense. Ne znam zašto, jednostavno nikad mi nije to da mi je došao negde neki savjet ili preporuk da odem, otišao bi sigurno, pošto ja volim ove izazove, međutim nikad mi to nije došlo do mene jednostavno. I pre par, jedno godinu i po dana, sam radio neki trening, mislim da je bio Kragujevac i posle treninga sam uveče sedao za računarom i otvorio mi se neki online test inteligencije, jel te? I ja sam to onako totalno bez veze, znači bez ikakve neke ambicije onako isklikao po njemu. I kao pojavio mi se dobar rezultat i kako je sve umreženo na netu, jel te, stigao mi od negde poziv da se radi testiranje Mense u Beogradu. E, ono što je meni bilo zanimljivo, prvo mi je bilo taj fascinant to kako je sve to umreženo, kako je to došlo do mene, a bilo me zanimljivo to što se taj test radio na Mašinskom fakultetu u amfiteatru gde sam ja godinama studirao i jednostavno na tom fakultetu sa magistraturom i posle doktoratom provao deceniju i po, jel te, koliko god. I to mi je bio neki znak, vidi, testiranje Mense u mom amfiteatru, na mom fakultetu, hajde da odem. I otišao sam, ispunio sam tu kvotu, nije to ni važno, i počeo da se viđam i da se družim s tim ljudima koji su u Mensi. Znači, putem nekih događaja, nekih evenata, čak i nekih, bio sam kod Borisa u Hobotnici, jel te, ove nekih programa koji rade neki ljudi iz Mensa koji su isto sjajni, i stvarno sam otkrio jedan potpuno novi svet za mene, svet fascinantnih, inteligentnih, pametnih ljudi. Jedva čekam da se opet vidimo, jel te, malo nas je korona sada sputala u tome. Svi oni, kao što je rekao Peđa, se interesuju za milion nekih stvari. Verovatno sam i ja takav i mene stvarno svašta nešto zanima. Kao klinac sam svirao trubu, završio sam jazz trubu u muzičku školu, pa sam to batalio, to me nešto nije zanimalo. Sad sam u zadnje vreme počeo da slikam. Htio sam da probam da vidim da li znam da slikam i znam malo, nemam pojma, učim. Ali je to zanimljivo kako to je slikanje isto jedna fascinantna stvar. I već godinama ja pišem, od kad se rodilo moje prvo dete, ja sam tamo to napisao neke stihove, pa onda druge, pa treće. I imam nekih 25 pesama. Nijedna pesma nije pisana na stolu, sve pesme su pisane na moru, na skijanju, na tim izletima negde, znači gde se nešto dešava. I onda sam sretnu drugaricu koja je književnica i pričao sam s njom, ona kaže, hajde da objavimo tvoju knjigu. I tako je to krenulo. I malo po malo, naš sam on kako mi je dizajnirao celu knjigu, imam 25 pesama, pesma o deci, o našoj porodici, o našim avanturama, o našim drugarima. Knjiga, kao što je rekao Peđa, se zove Moja porodica i ostale zverke. Ozbiljne se zverke tu nalaze u knjizi, znači ozbiljni igrači, vrlo, od 2, 3, 5, pa sve do matorih, znači od 2, 3, 5 godina pa sve do nas matorih. Tako da je knjiga ispala super, Matija Bečković mi je napisao recenziju, što je sjajno isto, i knjiga je izašla, ja sam je objavio sam da ona izašla za moj 50. rođendan, sada pre mesec dana, gde sam napisao da je to moj poklon, moj deci za moj rođendan.
znači ja sam njima poklonio za moj jubilarni rođendan. I ideja mi u stvari bila sada tu knjigu, apsolutno nisam nigde promovisao još, ideja mi je da napravim knjižano veče. Ideja mi je da napravim knjižano veče sa Matijom Bećkovićem, da čitamo pesme, da dovedem sve te moje glavne glumce, jel te, tu dečicu, i da skupimo neki novac u dobrotvorne svrhe da ga poklonimo od prodaje te knjige, jel te, knjiga nije komercijalna apsolutno. Jedina ideja i mislim da to sjajna ideja je bila da svojoj deci ostavim uspomenu na njihovo detinjstvo i njihovo odrastanje. Znači, to mi je jedina ideja bila, apsolutno me ne zanima da prodajem knjige, da se bavim time. Znači, jedina ideja bila da im ostane uspomena, da sutra oni svoje deci čitaju neka ta knjiga, to kad je zapisano, ostaće to za uvek tu. Tako da, eto, to je ideja sa tom knjigom. I generalno, to što malo pre sam to rekao, Peđa, mi dok smo mladi, mi svi otkrivamo svet, jel ti treba da ga otkrivamo. Kod domatorima malo mi ulazimo u sebi i krećemo da otkrivamo sebe. Tako da sam i ja krenuo da otkrivam sebe, šta sve mogu. I imam jednu, ja često na svojim predavanjima pričam o jednoj knjizi jednog momka, doktora, lekara iz Novog Sada, Lazara Trifunovića, koji je napisao jednu knjigu koja se zove Ja ili ja, ko sam ja. Tako se zove knjiga. I sad on piše o svojoj praksi, počinje tu knjigu time da je zaključio da mnogi odgovori u savremenoj medicini ne može da nađe u toj medicini, mnoga pitanja koja postavlja ne može da tu da pronađe. I on je jednostavno krenuo da putuje po svetu, da traže odgovore na ta pitanja, da obilazi mistične zemlje, da se druži sa vračevima, šamanima, da obilazi, ne znam, Kinu, Indiju, Južnu Ameriku, Nepal, znači sve te zemlje koje su stvarno i područje uopšte te predele koji su fascinantni. A u stvari on je krenuo da pronalazi sebe, da otkriva sebe. I postoji jedna sjajna priča sa početka te knjige, gde on dolazi u Himalaje, dolazi gore na Nepal, u te prelepe predele, jel, te vrhove, i vidi masu dečice kako se igra. Dečica sretna, vesela, dečice se igraju, uživaju, puni osmeha, i on gleda onako i maltene počne da im zavidi, vidi kako, upravo to što ti kažeš, uvijek je bolje tamo, tuđa trava je uvijek zelenija, jel te? On počne toj dečici onako negde u sebi da zavidi kako im je lepo, kako uživi u životu, kako im je sjajno ovde. U jednom trenutku prolazi tip i prospe mu se, iscepa se neki, nosi neki džak pirinča, taj džak se iscepa i taj pirinč se onako prospe po zemlji, po pršini popada. I deca kad vide taj pirinač na zemlji tako po prašini, ona sva zaustavlja igru i skaču i kreću iz prašine da vade taj pirinač i da ga trpaju usta da ga jedu. I sad kaže, ja gledam, meni ništa nije jasno. Ta deca su tako sretna, vesela, nasmejana. Ja zaključujem, ta deca su gladna, oni nemaju šta da jedu. I kažem sebi, vidi, ova deca su gladna, ali imaju osmeh. A ja u životu sve imam, ali nemam osmeh. I to je u stvari, to je neka odlika našeg društva. Mi smo se pretvorili svi mi to društvo u kome mi živimo, uopšte taj sistem koji je preovladava u sistemu u kome mi živimo, da se pretvori u to. Nije mi dosta 100 kvadrata, daj mi 200, nije mi dosta 1000 kubika, daj mi 2, nije mi dosta 1000 evra, daj mi 2. Znači, jurimo za tim materijalnim bogatstvima, a izgubili smo osmeh. E, poenta mog rada trenutnog sa ljudima jeste da im vratim osmeh. Znači, da im pokažem da i uz osmeh možda se radi, uz šalu, uz jedan pozitivan drive možda da bude super i da super radimo, da super zabavimo, da bude lepo na poslu i da uživamo u tome. E, kad to uspemo, kad dođemo do tog nivoa da mi uživamo u tome što radimo, to je stvarno fascinantno. Tako da, ideja moja jeste vrati ljudima osmeh. Daj, ajmo ljudi da se svemu, da ne bude lepo u tome što radimo. E, sad ja lepo iskoristio da se vratimo, zatvorimo krug, a to je, ono, svratimo novu priču o pet loptice koje si rekao. I da shvatimo zapravo da je vijenje bogatstva materijalnog zapravo promašena tema. Tako da to je ta jedna jedina loptica koja će da se vrati i ide i gore dole. A ljudi zarad te loptice su spremni da ispuste one četiri i da izgube i sebe, da izgube zdravlje, da izgube prijatelje, da izgube porodicu. A čisto je to još jedna kao informacija. Rađene su brojne studije, jedna je čak trajala preko 8 decenija, još uvijek traje, gde su istraživali šta je glavni, da kažemo, uzrok sreće. Šta je to što nas zapravo čini ispunjenim i dugovečnim, jer to utiče direktno na zdravlje. I nedosmislen zaključak svih tih studija, pogotovo ove najjače koja je počela zapravo na Harvardu još 38. godine, jeste da je naša sreća najviše uslovljena zadovoljstvom
odnose koje imamo sa nama bliskim ljudima. I sada da uđemo, da se spustimo opet na decu, a to je, pričali smo o sistemu vrednosti, pričali smo o shvatanju života. Šta je to što ti želiš da ostaviš svojoj deci kao najveću vrednost? Dakle, koji je to deo, sistem vrednosti koji želiš da ugradiš u njih? Jer zapravo oni će to poneti u sebi i kada nas više ne bude bilo. A da, ja se trudim verovatno kao i svi roditelji da ih naučim tim osnovnim vrednostima, opuštenju, radu, etičnosti. Ono što ja pokušam njima da usadim je taj sportski život. Znači, ja kad kažem, profesionalni sport je nešto što se desi ili se ne desi. Znači, možemo mi da guramo i svoju decu koliko god, i same sebe, jel, dok smo mladi, koliko god hoćemo, jako malo ljudi uđu u taj profesionalni sport. On se desi nekima, naravno ne zasluženo, ali jednostavno jako mali broj ljudi u taj profesionalni sport uđe. Ja kažem često da je meni sport promenio život i to uopšte ne mislim na taj profesionalni sport. Pričam upravo o tom viteštvu, sportskom životu, zdravom životu, životu bez poroka negativnih kao što su droga, alkohol i sve to što nas okružuje, jel te, što je užasno, užasno, užasno opasno za decu, a tu je, znači oko nas, svugde, znači ja moju decu vaspitavam, ne može ni zabraniš, znati sami svi koji imaju decu koji već ulazu u pubertet, ti više ne može ima da zabraniš to, znači oni su postaju svoji, jel te, tvrdoglavi, ali ako im uneseš te vrednosti, to je nešto što oni nosi iz kući, jednostavno to, te vrednosti oni gaje, znači vrednosti sistem koji treba da postoji, koji će njih sutra gurati kroz život i koji će oni gurati na svoju decu, jel te? Ta posvećenost, taj rad, težak rad, nažalost, ili kako god, možda i na sreću, ništa nećeš uspeti ukoliko ne stoji težak rad iza tebe. I ja to pokušavam moje klinice da naučim i u sportu. Onda kad ti je najteže, tad rad dolazi do izdrža. I u postu isto tako. Tek tad dolazi taj krvavi rad iza tebe do izražaja. Dok ide to glatko, sve je to okej, okay, onda ne radim što, međutim, taj rad ti iznosi kada je teško. Znači, moraš da bi uspio, mora da budiš posvećen apsolutno tome što radiš. Ja nekad znam da zapitam sebe, u stvari često mene pitaju šta bi bilo da nisi studirao, da li bi bio bolji igrač? To je često pitanje koje dobijem i odgovor na to sigurno, 100%, jer bi više spavao, više bi bio okolo u tome, ali jednostavno ja sam izabrao put da guram jedno i drugo i apsolutno se ne kajem zbog toga. Jako je teško bilo, ali jednostavno to je bio moj put i moja neka karma i ja sam je sam izabrao. Tako da, generalno, treba decu učiti tom sportskom životu, kažem, možete ne pričamo o profesionalizmu, pričamo o tom zdravom životu, viteštvu, fair playu, dobrim odnosima, čestitanju kad se ne uspe, kada izgubiš, da znaš gde si pogrešio, šta nije bilo dobro, da guraš sutra dalje, da to ispraviš, jednostavno da sutra da budeš bolji. Tako da, jednostavno, verovatno, kažem, koji svi roditelji pokušavamo da prenesemo te neke moralne, prave, etičke vrednosti i te vrednosti koje su potrebne da bi oni sutra u bilo čemu, čime god da se bave. Ja nisam siguran da će moja deca biti profesionalni sportisti, super, ako to odluče, podržat ću ih, uopšte ih ne guram u to i niti ih pritiskam da budu to, jer znam da ne može. Znači, to pritiskanje apsolutno je kontraproduktivno. Tako da, eto, to je ovako malo zanimljivo za kraj. A za kraj ovog razgovora, ajde da, dakle, za kraj razgovora i pre pitanja oni koji nas sada prate, koje bi ti izdvojio kao najvažnije pouke ili poruke za naše slušalce? Pa evo, da, već smo dosta smo poruke i preneli, verovatno. Prvo, nemojte da postavljate male ciljeve. Znači, mali ciljevi su za mali igrače, pravi igrači, vrhunski igrači, oni postavljaju sebi vrhunske ciljevi. I znate, verovatno, i sami u biznisu, u sportu, naročito, vrhunski igrači su vrhunski zato što su najbolji kad je najteže. Znači, ja sam stvarno imao prilike da igram sa tim vrhunskim momcima koji su bili najbolji na svetu. Što je teži rezultat, što je veća odgovornost, što je veće takmičenje, oni igraju bolje. E, zato su i najbolji. Pogledajte Đokovića, znači, njega ne može niko da, kad je egal, oni mogu da, znači, mogu da igraju s njim. Kad se izađe gore, u taj brek, njega malte ne može niko da dobije. Samo zato što je toliko jak u glavi, jel te, ta njegova psihička sprema i taj njegov karakter, i zato i najbolji na svetu. Tako da, setite se njegovog onog, evo sad opet kruži neki novi film po netu, preišao neki drugi, sa 4 godine znamo šta želi da bude. Znači, hoću da budem najbolji na svetu. I kad postavi sebi takav cilj, čak i ako, znate kako se kaže ono, pucite visoko, čak i ako gađite mesec, čak i ako promašite zvezde mesec, pogodit ćete neku zvezdu. Znači, nemojte da pucite nisko, pucite gore visoko i pogodit ćete nešto.
Tako da nemojte da postavite mali ciljevi su za mali igrače, postavite sebi vrhunske ciljeve. Nemojte da odustajete. Ja često držim predavanje iz change managementa, iz upravljanja promenama, gde je prvi savjet, znači ako si ušao u promenu, nemoj da odustaješ, izguraj do kraja. Znači ako ste krenuli jednim putem, gurajte ga do kraja. Nemojte da odustajete, nemojte da se povlačite, nemojte da slušate druge koji su negativici, znači koji vam pričaju da ne može. Jako puno danas ima tih koji znaju zašto ne može, kako ne može, zbog čega ne može, a jako malo ima onih koji kažu, vidi, moći će, znači naći ću put, naći ću način. I to sam već i spomenuo, ja kad sam studirao i igrao, svi su mi pričali, vidi, ne može. Nema šanse da studiraš mašinski fakultet i da se baviš profesionalnim sportom, to niko nije radio i ne može. E, što su mi više priče da ne može, mene je više to motivisalo da dokažem da može. Užasno je teško, užasna je žrtva, velika žrtva. Ja sam za nekih 7,5 godina završio mašinski fakultet koji traje 5, jesam produžio malo, ali je to apsolutno u granicama normale, tako da nemoj da odustajete, postavite sebi visok cilj i pronađite viziju. Znači, pronađite viziju šta želite da ostvarite u kom nekom periodu i idite tim putem. Jednostavno, nemojte da se povlačite, probajte da budete što bolja verzija sebe i da svakoga dana budete bar za malo bolji nego što ste bili juče. Tako da, eto, par nekih savjeta, Peđa. Hvala, Bojene. Ja sada pozvati one koji su sa nama da postave neko pitanje. Počitat ću sa komentare sa Facebooka. Kaže, ako može Bojan kasnije da ponovi onaj citat o postavljanju visokog cilja i postavljanju niskog cilja, odličan i mogao je biti teaser predavanja. Ja mislim da ste sad objasnio ovo sa, i sa mesecom i sa zvezdama, da se faktički proširio tu temu. Da, rekao sam, evo, da ponovim, Peđa, ako neko zanima. Pa da, kaže se da je Michelangelo to rekao, jel te? Jedino gore od toga da postavite visok cilj i da ga ne ostvarite, jeste da postavite nizak cilj i da ga ostvarite. I da budete super sretni što ste ostvarili cilj koji ste postavili, a on je bio negde dole jako nisko, tako da u stvari niste ništa specijalno uradili. Odnosno, mogli ste mnogo više. Sigurno, da. Drugi komentar, koliko korisnih stvari čuh za vas za kratko vreme, divno osveženje ste na Facebooku. Treći komentar, sjajna metafora, ovo žubiranje loptica i definicija uspeha. Jeste? E, pitanje, da li je u pitanju druga knjiga? Da li je u planu? Pa još ni ova nije ispromovisana, ne znam, nisam, imam još par pesama novih, knjiga skroz nova i sve što sam pisao ubacam u nju, ali generalno ja se ne bavim pisanjem knjiga, znači nisam ja neko koji sedi i piše pesme i knjige, ovo je proisteklo kao neki rezultat neke šale i zanimljive su pesme, to kada budem, još nisam knjigu ni pasirao, ali su pesme potpuno autobiografske, svaka se pesma desila, znači ništa ne izmišljeno, sve se desilo, sve je bilo realno tako, i svi su crteži tu koji mogu svi da pokažem neke crteže i kako izgleda ta knjiga, pa ja ne znam da li je to zanimljivo, ali imati na Facebooku tamo na mom profilu, tako pre par objava je bila ona isprezentovana, da ne gubimo sada vreme na to. Imam ja ako pitate već o pisanju, na mom sajtu www.bojankostadinović.com imate na blogu super zanimljive članke gde se ja stvarno trudim da uvežem, članci su poslovni i sajt je poslovan, međutim ja se tu, i sajt je lepo napisan, zanimljivo je napisan, sve te tri karijere kako su umrežene, ali na tim blogovima ja se trudim da uvežem i svi su mi članci tako napisani, gde uvezujem Đokovića, Bekera i Ničea i ne znam Schopenhauera i tako neke neuvezive, jel te, likove u neke priče, u jednu priču, znači, tako da eto, tu možete pročitati zanimljive biznis članke vezano za pregovaranje, za strategiju, za promene, za različite stvari, za motivaciju, znači imam tamo, ne znam, ja 10-15 članaka na blogu, tako da eto, možete tu da pronađete možda nešto što vas zanima. Eto, lijep poziv da posjedite tvoju stranicu. Kako još, nismo dobili još neko pitanje, ja ću polako onda privesti ovaj razgovor kraju. Bojan, tebi hvala najljepše što si podelio, ajde kažemo, obrise tvog života sa nama večeras. Hvala ti na divnoj energiji koju si doneo u naš onaj događaj i nadam se da se uskoro opet družimo, da će Bog i uživo.
Hvala Peđa, hvala svima vama, onima što su bili sad ovde s nama na Zoomu i oni koji su pratili na Facebooku. Stvarno mi je pravo zadovoljstvo biti u ovoj ekipi i s ovim društvom. Ja dočekam da se, jel te, vidim uživo, da više to ne spominjemo, svi to negde jedva čekamo. Ali svakako i ovaj način je način da malo iskomuniciramo, da ostanemo u kontaktu. Hvala još jednom ljudima iz Mense koji su organizovali, Ani, Peđi, Aleksandri i svim ostalima koji su bili angažovani na ovom, da kažem, mini projektu. Nadam se da, evo nekom se javi, kaže veliki pozdrav od Kaće. Nadam se da ćemo, eto, za dve nedelje, jel te, Peđa, ponovo imati nekog zanimljivog sagovornika, ko što je bio i pre dve nedelje. Tako da pozivam vas da slušate i sledeće goste ili kako god govornike, prijatelje Mense, i da jednostavno ostanemo umreženi i da se družimo i razmenjujemo svoje iskustva. Hvala Bojan još jednom. Želim svima da budete zdravi i da se uskoro opet družimo. Svako dobro. Ćao, pozdrav, prijatno.